S ovime dvije godine aktivno od Vatre magije, bilo to na blizu, bilo to stage magic i tako, no sve u svemu volim to što radim, uživam i volio bi više raditi to što radim. Tako da, eto, danas da ste uživali. I još uz vatru bavim se i magijom. Okay. Evo, ja bih te zamolio ako mi možeš ostaviti neki kontakt da imam. Je, bez brige, zato kažem magiju. Čitao sam ti misli i gle, trebam ti printat vizitke, ne? Zato što ne puštam ih, nego ih printam. Što se desi ako ideš printat, a nemaš boje u printeru? Izađe prazno, ne? Što se desi ako hoćeš printat i dat nekom vizitku? Nismo stavili boje, prazno je, ne? Ali ako mi staviš ruku ovak, molim te, stavit ćemo boje u printer da ti vidiš šta vidim i nešto što će izaći poput ovoga. Ma ne. Tak, zajedno. Tu ti je kontakt i sve, ako slučajno išta želiš vidjeti više, možeš provjeriti i moj Instagram. Tako da, nadam se da si uživao u materijalu i nadam se da ću možda staviti zabavljati ljude s ovim i uživati ja sam. Ne, ako imate kakvi da poboljšam show i naravno, ako iko može donirati, zahvalan sam za svaku kunu, jer to ide napred putovanje u Hrvatsku i zabavljanje ljudi poput vas. Hvala vam!